I zato u hadis kogu prenesu Abu Sejta al-Hudri radijallahu anhu, u hadis Tirmizi, šeha Albani gocenil sahih, jak hadis, pejgamber alaih sallam reče vaka. Kejfe en'am, kako da uživam? Kako da se puštam vo zadovoljstvo? Wa sahibu l-karni katil tekam l-hud, koga melekot ja zemal surlata vo usta. Ko je toj melek što ja zemal surlata vo usta? Ili rogot v usta, to je Israfil. To je melek koji će najavi nastapuvanje na sudnji den. Kako da uživam, koga melek go drži rogot v usta i čeka izin? Fejemfuh, izin za što? Izin da duvne i da počne ovoj svijet da propadne. Da nastapi kijamet, kako da uživam, koga v sekoj moment Allah može da mu naredi na nebotu da ne potvati, zemljata da se otvori, okeanite da ne potopat. Kijametot je mnogo blizu, kako da uživam? Fe thekule dhalika na ashabi Rasulillah. A ovo im padna mnogo teško na ashabite. Im padna mnogo teško. I toga špegane sallallahu sallam reče fe kulu hasbunallahu wa ni'mal vakil wa ala rabbina tawakkalna. Im reče pegane sallam o ashabi, što vi padna teško, rečete gi ovije zborovi. حسبنا الله ونعم الوكيل وعلى ربنا توكلنا dovoljen je Allah i na njega se potpiramo, to je naš istinski gospodar. I to je olesni nas hrab. Zato, dragi braća, muslimanot mora da shvati i celokupniot islamski svet mora da shvati deka nikoj ne može da im pomogne, ili ono ako im pomogne, im pomognal za da im odzeme nešto, deka je jedinstven pomagač, jedinstven zaštitnik, jedinstven potpirač je samo Allah dželle dželaluhu. To je onaj koji može da ga smeni rabotite u sekunda. Onaj koji može da popravi sastojbata na ovoj umet. Onaj koji može da ga ukaže istinski pad i da ga zakne na toj pad. Zato hasbunallahu wa ni'mal vakil. Dovoljen je Allah za vernikot u svakoj situacija, u svakoj griža i separacija. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل i vernicite se vratija bez da ji dopre zlo, gledeći se potpreja na Allah Azza wa Jalla, gospodarod i tvorecod nasite nešta. Wa sallallahu sallam Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.